Jel vam se dešavalo da krenete da igrate sa nekim iskusnim igračem i da se totalno ne kapirate šta ćete da raditi? Da, jeste. Da, mi to zovemo kao ne poklapaju nam se energije. Dobro, ja mi to ako kažem... to žene zovemo, ne zna da nas uvede i to je to. Ja. U dvoranama velikim da su se balovi i sve to plesali, na jednoj strani su bili muškarci, na jednoj strani su bile žene. I sada muškarac bukvalno pređe preko cele sale da bi došao do žene da je pita za ples, ona ga odbije i on se vrati i naravno izloženje podsmehu drugih muškaraca ili šali i sve to. Da sad ne bi došlo do toga, oni su uveli takav način da jednostavno očima komuniciraju i da tako pozovu ljude na ples. Pa to je sad postalo i popularno malo to neko, da kažem, minimalističko igranje, ne znam, da ti ono pokret glave ili ono malo ramena levo desno i to se računa kao da ti, eto, kao pratiš ritam i to je kao dovoljno. Jesi gledao Hitch kad Will Smith uči? Hitch uči ovog krupnijeg. Da, to je to, a? To je ono kao cool si, ali nisi drven, znaš, kao krećeš se, i ali si kao cool. Da. Poštovani gledalci i slušalci podcasta Priče u nama, dobrodošli u našu novu epizodu. Na početku današnje epizode želeo bih da pozovem sve one koji se nisu subscribe-ovali na naš kanal da to učine, jer nam je to izuzetno važno zbog YouTube algoritma. Naši zlatni partneri i ove nedelje su Ambulanta za fizikalnu terapiju i rehabilitaciju Physicals Plus, koja se nalazi na Vračaru u ulici Svetoga Save 34 i farmaceutska kuća Primax, koja u svom asortimanu ima proizvode renomirane engleske kuće Smith & Nephew. A sad je došao red da predstavimo današnje goste. Ove godine obeležavaju 3 godine postojanja. Ljudi iz plesnog studija Mil Pasos, Sanja, Milena i Stefan sa nama za 10 sekundi. Sanja, Milena, Stefane, dobro mi došli u emisiju i hvala vam što ste izdvojili svoje vreme da budete gosti podcasta Priču nam. Bolje te našli. Hvala na poziv. Vi ste svo troje deo plesne škole Mil Pasos, ili kako si mi ti rekao, 1000 koraka na španskom. I većinu vremena pričat ćemo u ovom podcastu o plesu, o vašoj školi, o tome šta radite, o tome na koje festivale idete i tako dalje. Ali obično na početku ja krećem sa ljudima u razgovor da kažu nešto o sebi, da se predstave ljudima. A svo troje ste iz Zaječara. Tako je. Hteo bih da čujem čime se bavite, u koje ste škole išli u Zaječaru, šta ste htjeli da budete kad porastete, odakle ples u celoj toj priči, kako je sve sa plesom počelo, pa ajde da krenemo od tebe, Sanja. Ako mora. Nemaš izbora. Dobro, kako kaže. Dakle, da krenem, da završila sam ekonomsko-trgovinsku školu i počela, u stvari to je bilo i tato bili naznake neke u vezi plesa, s tim što je tato će Milena više priča o tome, o toj plesnoj zajednici ranije, s tim što se ja tada nisam našla, možda me tada nije dovoljno vuklo, te kasnije je to krenulo u neku ozbiljnu priču. I između ostalog sam krenula te frizerske vode posle srednje škole, završila vanredno kurs i počela da radim i neko radno iskustvo od 20 godina već. Otvorila svoj frizerski salon, između ostalog. Sve vreme imaš svoj salon ili... Ne, jedno radno iskustvo od 17 godina i već 3,5 godine. Dobro, ovo ti je idealna prilika da izreklamiraš svoj frizerski salon, a ti niko ne naplati to. Si siguran? 100%. Pa, salon ima naziv zato što je moj život i posao i hobi i hair dance. Znači, ono, kao ples sa kosom. Tako sam htjela nekako da spojim sve to i to mi je bila želja. Ono, da se u imenu čuje i to...
taj moj hobi. A već 3,5 godine od korone, negdje pre korone, možda 2 nedjelje, sam otvorila svoj salon i evo, već ima 3,5 godine. Gdje je salon nalazi? Hajduk Veljkova 59. U Hajduk Veljkovi 59. Ženski ili... ili... Sve. Sve. Sve radite. Znači, dobro. Među ostalom svi plešu u salonu, da te razumemo. Možda, možda. Možda, ne. Možda. A, kako je došlo do toga da kreneš da se baviš plesom? Pa, ja mislim da je to krenulo pre jedno 8 godina. Sad će i oni verovatno, apropo ove moje priče, i oni da ispričaju svoje, pa kako se sve to isprepletalo. Mislim da ima 8 godina, da. To je krenulo možda negde septembra. Videla sam negde reklamu za upis. Neki dečko iz Niša, neka plesna škola iz Niša je dolazila ovde. I neko ko... Kočilo me malo to da li je to za mene. Ja sam zamišljala da je to neka mnogo mlađa ekipa od mene. Ja sam tada imala 30 godina. I kao ono, naravno, kao i svi imamo neke zadrške. Da li je to za tebe, da li nije. Međutim, buklo me jer sam i tog leta, ja mislim, na letovanju sa nekim društvom videla ono na moru. Zašli smo u neki klub, krenula je neka salsa, bačata, nešto tako kao i ovo što sad mi radimo. I moja drugarica iz društva, mislim, ona se kao bavila plesom, ali ja nekako nisam zadirala nešto duboko to iz Beograda, tamo pleše. I ona krene sa nekim random likom da pleše salsa. Meni to bilo fascinantno, zato što se oni uopšte nisu znali. Oni su plesali savršeno, kao da plešu jedno 20 godina. I onda se ja tu naravno ono kao kako, šta, gde. Probam ja to veče nešto, neki basic, neku osnovu, pošto su nekako i svi bili otvoreni, ono, ti ljudi koji su plesali. I nekako vjerojatno i ta energija privuče u vezi plesa, što su i otvoreni, pozitivni, između ostalog. I to tako krene tog leta i, što kažem, znakovi pored puta. Mjesec dana posle toga vidim reklamu, kreće upis. I ja septembra krenem, ja mislim, u školu. Čekaj, gde? Ovdje u Zaječaru je dečko držao. Ja mislim da je u dečjem centru tada krenule, su se menjale i sale, više se i ja ne sećam. A u dečjem centru, ja mislim, sa Selanom, da je on tamo radio. Imao je, ja mislim, neku grupicu možda i za decu. Radio je sa ovim iz Oblutka, taj dečko. Aleksandar Ščekić, moramo ga spomenemo, zato što nam je on, da njega nije bilo, ne bi bilo ni nas. Tako da je to trajalo jednu godinu dana, samo što on više radi te neke standardne plesove, ne ovo što sada mi radimo, kasnije ćemo da objasnimo kako razliku između svih tih plesova. I to je, mislim, da, godinu dana trajalo. Između ostalog, on nas pozove na neku plesnu večer, žurku u Nišu, i onda nas neka grupica od 10 krenemo i ja tu vidim da se plešu bachata, salsa, kizomba, argentinski tango, između ostalog, u tom kafiću u Nišu, pošto je već tada plesna scena u Nišu bila, naravno, daleko od toga nego mi ovde. Imaju dosta plesnih škola i tih žurki. I onda nekako ta neka ekipica iz Zaječara, pošto on nije držao konkretno te plesove, znao je neku osnovu, krenemo na čas u Nišu. To sam ti pričala, da smo 2 puta nedeljno posle posla išli na časove, bukvalno. Oni vratili se to večer, sutra svi radimo. Mikrofon. Dobro. Mogu ovako. I tako krene ta priča, između ostalog to usavršavanje sa tom plesnom školom u Nišu, jer ovaj dečko i ta plesna škola nisu više dolazili kod nas. Verovatno im se nije isplatilo to putovanje, držanje časova. I tako je krenula ta priča. Ljudi su ovdje po Zaječaru videli da mi plešemo. Viđali su nas verovatno po gradu iz neke priče i to. I bukvalno je bilo, znaj Milena, kasnije i Stefan, da su nas ljudi pitali na ulici. A što ne krenete da držite časove, jer ono kao držite samo to za sebe, mi bismo voleli kao. Tako je krenula ta ideja o plesnoj školi, zato što nismo znali da bi hteli ljudi tako nešto da rade. Eto, tako je u stvari krenula ta priča iz hobija čistog. Dobro, na početku da iskoristim priliku i pozdravim ljudi iz kafića Square koji su nam doneli ovu kaficu. Došli smo do Milene. Već. Već.
A, Milena, volio bih sada da čujem kakav je bio tvoj put, čime se ti baviš u Zaječaru, jer svima vam je ovo, koliko sam ja razumio, hobi. Tako je. Odnosno nešto što radite iz, više iz zadovoljstva, iz gušta. Tako je. Kako je došlo do plesa, odnosno šta si po profesiji? Završila srednju ekonomsku, smer pravni tehničar, pisala prava. Tada nisam završila, ali evo, ponovo sam student, pošto sam se posle toliko godina ponovo vratila na fakultet. A gde si studirala, gde studiraš šta? U Beogradu. I u Beogradu studiraš? Da, na pravnom fakultetu. Da. Dobro. Inače, radim u državnom pravobranilaštvu, pisarnici, ono, administrativni poslovi, eto, to je. O, pa mi ćemo sada se vidimo, imamo suđenje, zakazano s 29. ja mislim, novembra. Ne znam da li ćemo se vidjeti. Možda. Je li to javno pravobranilaštvo republičko ili... Državno, znači imamo gradsko. Aha, ne, ne, mi sa gradskim, dobro. Znači nećemo. moj prvi plesni koraci bili su u 5. razredu osnovne škole, tada je bila Bailando, se zvala plesna škola, to je pokojni Mario držao i Saška Aleksandra, sada Starčević, ona je u Zrenjaninu, ja mislim da ona drži plesnu školu. Pa gde će Ravno neko iz Zaječara nego u Zrenjaninu? Pa mislim da se udala generalno tamo. Ne, nego svako, mnogo ljudi meša Zaječar i Zrenjanin. Zrenjanin, tako je, jeste. Posle njega držao je, kada je on preminuo, nažalost, bilo je La Luna plesna škola, to je iz Jagodine plesna škola, ali je ovdje držao Uroš Dekić. On je sa nama radio par godina i to su uglavnom bile formacije, pošto su bile samo žene. Išli smo i na razna takmičenja, mislim, stvarno bilo je lepo. Ali na kraju je on otišao za Ameriku. Ja mislim da se on dobro snašao tamo, čak mislim da radi i na nekom fakultetu kao profesor plesa ili nešto, tako da... To je super. Dalje, tu su bili neki prekidi, nije bila plesna škola u Zaječaru. Onda je došao Šćekić sa tom plesnom školom. Da, tu je bila velika pauza u Zaječaru. Tako je bila velika pauza, jeste. Mislim da su neki učenici Marijovi Mina i još neko držali, ali samo za decu. Da, to je Aleksandra je probala ovdje da drži nešto, ali nije to moglo tako da funkcioniše. Tako da opet je bila ta pauza i onda je došao Šćeka. Pa tako, par godina je držao. I bilo je lepo, stvarno je držao i za decu. Bilo je, dosta ljudi je prošlo kroz njegovu plesnu školu. Međutim, na kraju morao je da se vrati i on nije to moglo baš da pije vodu jer je stalno putovao. Onda smo mi bili angažovali Sašu koji nam je samo tango držao. On je dolazio tako iz Niša, da. Iz Niša, tako je. Stvari. Da. On je tako sporadično dolazio kad mi želimo i držao nam časove. I to je to, stalo je sa tim, tako da je onda krenula ta ideja oko otvaranja. Da ipak ovom gradu fali, jer je uvek bilo dešavanje, pogotovo kada je Mario držao, znači on je stvarno to držao na nekom lepom nivou. Tako da, eto, tako je krenula ta ideja. Pa ja se sjećam kad sam bio klinac, to su bile sad... Bile su pa neke manifestacije u hali sportova, pa se tamo igrali, bili su deca iz plesne škole. Toga se baš sećam. I onda znam da, bez obzira što se ja nikad nisam bavio plesom, znam da je u jednom trenutku zavladalo totalno zatišje u Zaječaru sa plesom. Nije imao ko da drži. E sad, ti nam ovdje jedina dolaziš iz sfere klasičnog plesa. Dobro. Da, i prošla, Latino, standard, da, i prošla si neke škole. Hoćeš malo da nas sad uputiš u to, vi plešete ovdje tri plesa, bačata, kizomba i tango, tako? Tako je. To se malo razlikuje između onog što je u... Ovo su u suštini, ajde da kažemo, društveni. Socijalni plesovi. To ćemo kasnije, ovo su neki... Razlika, paralela. Sad imamo te koje smo na početku plesala, te latino gde spadaju ča-ča-ča, salsa, spada jive, rumba. Imamo te standardne, engleski bečki valcer, tango također spada tu, quick step. To se igra po formaciji određenoj, znači po koreografiji. Dok ovo što sada mi radimo... Mi imamo korake koje učimo, ali nemamo koreografiju. Znači, mi to radimo na muziku.
bukvalno na taj neki bit po osjećaju. Znači, muškarac vodi... Ovo je neki džez u smislu plesova. Mešano, znači, mešano. Znači, muškarac vodi, žena prati kako čuje muziku i to je to, nema striktne koreografije, mora sad tako. To je neka najosnovnija razlika generalno između tih plesova. Znači, kao i sam tango, i on ima te neke podvrste, dakle više vrsti tanga generalno, kao jedan što koji spada u taj standardni, znači koji ima, ne znam, sad ima odsečno kretanje glavom kada se ide promjena smera, kako se gazi, kakva fleksija u kolenima, znači to je taj baš onaj takmičarski, da kažemo. Dok je ovaj koji mi radimo ovdje, ono, posećuju se te milonge, plesne večeri i uglavnom je to onako opušteno druženje, znači. To je neka najosnovnija razlika. A kako si se zainteresovala za posle, ajde da kažemo, tih standardnih plesova, kako si dobila interesovanje za ovaj vid plesa? Za ovo? Pa sad je sve to išlo sporadično. Znači, išli su to prvi ti latino klasika i standardni. Onda, kada je Šćekić došao, tu je došla i bachata, pa je onda krenuo kao da radi malo tango. I onda od svakog plesa pomalo... I na kraju je ostalo, eto, tango, kizomba, bachata, to je nešto što je onako kao sad najaktuelnije, da kažemo. Jer su krenuli u posljednjih godina generalno da više probijaju, eto, tako te neke plesove gde bi moglo bilo gde u bilo kom trenutku i bilo koju muziku generalno da se pleše. Dobro, Stefane... Društvenih plesova, da. Stefane, ti se još nisi vratio na pravni fakultet, a? Vidit ćemo, ostaje misterija za sad. Ajde da čujemo malo i o tebi, odakle ti je u plesu, pošto je malo preka kad je Uroš Dekić vodio, sve su bile devojke, tako nije je. Bilo muškaraca. Sad čujem da se situacija onako drastično menja na teritoriji našeg grada, što se tiče broja muškaraca i žena koji plešu. Kaži mi nešto o sebi, šta si studirao, čime se baviš, odakle ti u plesu? Pa ovako, znači ja sam Stefan, 92. sam godište, završio sam srednju ekonomsku, smer pravni tehničar, tako da smo kolege. Je uslov da bi se došlo u školu da bude ekonomska? Nije uslov, ali je velika prednost. Prednost velika, da. Bodujemo tamo to nekako. Da, da, da. Sad reklamiramo ekonomsku školu. Nakon toga sam bio na pravnom fakultetu u Nišu. Sada sam igrom slučaja landscape designer, znači za jednu američku firmu. Ljudi koji ne znaju šta je to, to je u prevodu pejzažni dizajner ili pejzažni arhitekta. Posao je vrlo kreativan, znači uređuje se tu, da kažemo, okućnica, dvorište, fasada kuće. Obično ljudi kad im kažem čime se bavim, smatraju da je to, eto, kao bio si pravnik i u srednjoj i na faksu, a sada si ovo. Međutim, to meni nije bilo čudno, zato što sam se ja u trenutku kad sam trebao da upisujem faks, ja sam se baš dvoumio da li da upišem nešto vezano za kompjutere, bilo da je to neka informatika ili programiranje ili prava, i onda sam se opredelio za prava zato što mi je u tom trenutku to polje bilo poznatije, da kažem. E sad, igrom slučaja sam se ipak vratio na ovo i evo sada sam tu već 2,5 godine. A što se tiče plesa, pa ja sam tu nekako najmlađi u toj plesnoj priči, od njih dve. Mislim, za razliku od njih dve. I ovdje si najmlađi. I ovdje sam najmlađi, da, generalno. Znači, ja sam, pošto pamtim datume, znači, ja sam januara 2020. godine, prvi put se upoznao sa plesom januar? I krenuo da plešem. Kog januara? Pa mislim da je bila tu neka druga polovina januara. Znači, 2 meseca pred koronu, da kažemo, tada niko nije znao šta će da se desi. E sad, kako sam ja tu krenuo, mora da kažem da je dosta, da kažem, dosada uzela tu maha, zato što sam ja bio, dok sam studirao u Nišu, bio sam u studentskom domu, uvek okružen ljudima i generalno sam vrlo, vrlo društvena osoba. I onda sam se vratio u Zaječar, odjavio stan u Nišu i nekako je krenuo je život da mi ne bude toliko ispunjen kao što je bio pre. Trebala mi još neka aktivnost, a tada je, da, još nisam ni radio tada, tako da sam imao mnogo slobodnog vremena. I onda sam se čuo sa drugovima koji su sada, isto da kažem, instruktori, Marko i Mladen. I ja, to je znači taj muški instruktorski par.
I pitao sam ih ono kao gde ste, šta ste, šta ima novo po Zaječaru. Oni su rekli kao je krenuli smo kao na ples, što je kod meni izazvalo malo podsmeh jer su momci sportisti, rukometaši, ni oni nisu bili u toj priči. I pitao sam koji ples i oni kao latino plesovi. I ja kao gde se održava, tad je bilo kao nešto u sportskoj hali. I kao hoćeš da kreneš. I sad igrom slučaja znao sam za Sanju, znamo se i od ranije jer smo rod. I znao sam da je ona u toj priči i da će ona da me sačeka gore kad dođem. I kao ajde zašto da ne krenuću. Međutim, ja sam se vodio neko mišlju da ću ja da odem, da se pozdravim sa ljudima, da malo popričamo i da eventualno naučim nešto tog časa i da to bude to. Međutim, mora da priznam da su me oni tu malo uzeli pod svoje, isforsirali da kažem. I pošto sam ja tu malo zakasnio, znači propustio par časa, ja sam radio po tom nekom ubrzanom programu da stignem tu postojuću, tako je, tu postojuću grupu. I ne znam, posle sam ostao, mora da kažem da me prvobitno zadržalo druženje, ostao sam zbog druženja, znači ekipa je bila dobra, jako je bila mešana, znači i tad su bili neki mlađi ljudi, bili su i ljudi koji su, da kažem, tu negdje godište mojih roditelja. Ali eto, prevashodno sam ostao zbog druženja, međutim, nakon toga kreće da bude interesantno kako kreću da se uče ti plesni koraci i kako ti vidiš da to savladavaš polako i da ti to dobro ide, nekako eto te vuče da nastaviš sa tim. I znači to je bio januar 2020. Znači prošle godine na naš drugi rođendan, oktobra 2022. Znači posle nekih 2,5 godine, ova ženska instruktorska ekipa je, da kažem, nas pozvala u pomoć kao pomoćni instruktore, da jednostavno učimo muškarce, muške korake, pošto su one do tada radili i ženski i muški korak, što uopšte nije lako. I eto sada, znači već, sada nam je oktobra meseca bio i treći rođendan i nastavljamo sa ovom pričom. Interesantno je da recimo i momci koji su bili gosti ovde u podcastu iz pub kviza, kažu da je pub quiz nastao usled nedostatka sadržaja u ovom gradu, da su ga oformili jer nisu imali šta da rade i onda su jednu kao aktivnost. Evo sad i od vas ovde slušam istu priču. Pomenuo si malo pre posao kojim se baviš, da si od početka tog posla krenuo da radiš za nekog ili si bio freelancer prvo pa si došao do toga? Pa bukvalno eto, znači 2,5 godine sam u tom poslu i od početka do kraja radim za istu firmu. Tu sam skroz slučajno upao, moj cimer u tom trenutku, znači kada sam ispao iz doma, živio sam sa jednim drugom, evo da ga pozdravim ovom prilikom, Lazarom, koji je arhitekta i koji se bavio time i nešto kratko smo bili cimer i ja sam vidio čime se on bavi, to mi je delovalo izuzetno nekako kreativno, interesantno, da kažemo i ta finansijska strana je vrlo dobra i jednostavno sam ga pitao da li misli da on mene može to da nauči, tako da on je rekao da misli da može i jednostavno malo me učio i uživo, malo preko ovog team viewera i to ono kao shared screen, pa ja vidim kako on radi i tu on mi objašnjava. I naravno, posle toga sam morao da položim niz nekih testova da bi upao u tu ekipu, pošto to je na nivou celog sveta, nas ima oko između 200 i 250, to varira, koji radimo konkretno za tu firmu. E sad, postoje i neke konkurentske firme koje se bave vrlo, vrlo sličnim poslom, jer je to sad baš uzelo maha i taj eksterijer i enterijer i generalno ta 3D projekcija toga što ljudi zamisle i što žele da vide. Ali eto, to je neka priča i generalno, eto da kažem, tu sam se onako dosta pronašao i idem i ono, vodim se tom nekom mišlju da nastavim da se usavršavam u tom polju. Ništa, tamo negde na proleće da se dogovorimo pa da napravimo jedan podcast samo o pejzažnoj arhitekturi. Može i neko dvorište ako ti treba. Preko veze, a? Preko veze, da. Dobro, pomenuli smo tri plesa kojima se bavite. E sad, ajdemo polako ljude da uvedemo u same plesove, u tome šta je škola, pa da čujemo, vi ste, koliko sam ja razumio u nekoj pripremi, kad smo radili pripremu, u principu ranije bili ste podeljeni po grupama, odnosno po znanju,
polaznika i otprilike svako vodio svaki ples. Da, što se tiče instruktorskih parova, oni su bili podeljeni po grupama. Znači nas je šestoro, tri instruktorska para, pa je neko, na primjer, Milena i ja smo konkretno vodili početnike, Sanja i Marko su vodili tu naprednu ili srednju grupu i Radica i Mladen su isto vodili tu napredniju grupu. Međutim, sad od, znači da kažemo, nove školske plesne godine, što je sad znači bilo od septembra, radimo, podelili smo se po plesu, da kažemo tako, mislili smo da je to bolji način da se specijalizujemo i usavršimo isključivo i da taj jedan ples koji radimo dignemo malo na viši nivo, tako da smo Milena i ja, da kažemo, zaduženi za kizombu, Sanja i Marko su za baćatu, a Radica i... Dobro, sad moramo da spomenemo i Miloša, pošto Mladen koji je bio plesni partner Radice je trenutno se povukao malo iz plesne priče zbog nekih privatnih obaveza, pa je sad uskočio Miloš, jedan vrlo mlad perspektivan momak, tako da su Miloš i Radica par za tango. Dobro, pošto nemamo ovde u studiju instruktorski par za tango, ja bi otprilike, ti si rekao da vi radite kizombu, bačata... A ti... Ja ću pričati o tangu. E, ajmo onda da krenemo opet istim redosledom baćata. Može, samo bi ja da možda i pojasnimo tu razliku, to jest šta je tačno društveni ples. Može. Pošto mnogim ljudima to nije, to možemo i svo troje da pričamo, zato što je možda to mnogo bitno ljudima, da, zato što nas svi pitaju, ni ti nisi znao kad smo pričali o... Ja za dva od ova tri plesa nisam ni čuo, dok nismo se li dobiš. Sad će sve da ti se razdani, što kažu. Kao što Milena rekla, razliku između standardnih i društvenih plesova, onako, verovatno i bar u mom slučaju je bilo, ja sam krenula sa tim standardnim plesovima malo Milena od malena, tad nisu ni bili društveni plesovi toliko zastupljeni. To je negde krenulo možda 90-ih. Ti društveni plesovi, da se bukvalno radimo na časovima ono što je primenjivo svuda, na žurkama, na festivalima, gde god u svetu, što je ono baš nekako i meni primamljivo, ono, gde god da odemo mi nekako nađemo neku žurkicu gde se igraju svi ovi plesovi, ja, gde možemo... Ono što sam ja čuo, kad neke od mojih kolega dok smo studirali su išli na salsu, ili salsa yes. Isto spada u društveni? Jes, jes. Dobro. Dobro. Jeste. Okay. Konkretno mi ne radimo salsu, mi i plešemo, ja i Milena plešemo salsu, ali ne radimo kao instruktori i korki. Dobro. Znači, konkretno se ne radi trenutno u našoj školi, ali plešemo. Da, to je isto malo specifično, samo da se nadovežem na Sanju. Obično, znači, plesne škole se opredeljuju za kizombu, za baćatu i za salsu. Mi smo, znači, kizomba, baćata i tango. To je isto onako malo specifično, nisam siguran da li još neko praktikuje tu kombinaciju. Zato što je tango skroz, Milena će poslije da objasni razliku između argentinskog tanga i ovih dominikanskih i latino plesova. Što sam htjela kažem za društvene plesove, primenljivi su i ono što ljudi vide verovatno kad gledaju standardne plesove, to su oni parovi gde je muškarac, onako moram da kažem, malo deluje feminizirano. I onako izveštačeno ovde, ne u salsi. To je zbog kostima. Dodatno zbog kostima, jer da. To mora da prati jednu priču generalno. Kad je takmičenje, znači, da, to prati neku priču. Jednostavno, kad uđete u te vode kao takmičar, vi morate poštovati neka pravila. Yes. To je i dress code, što ovde kod nas nema. Znači, opušteno u patikama, štiklama, u čemu god hoćete, trenerke, šta god. Isto tako i na časovima, a i na žurkama. I što je... nekako to sve primenljivo i sa drugim plesovima može da se kombinuje, a isto tako je, kako da kažem, nekako zato se zove društveni. Nemate određenog para, nego mi se i na časovima menjamo. Isto tako i plešemo sa svima na žurci i ono što nama daje priliku, na primjer, ja na festivalima kad sam bila u posljednje vreme dosta obilazimo te festivale van zemlje, je to što možete sa nekim vašim idolim plesnim da plešete na žurci. I da učite od njih i da plešete, da ima svaku priliku jednostavno da pleši sa nekim ko možda pleše 20 godina, koji ima ogromno znanje, za neko ko je početnik to mnogo znači, ko pleše 5 meseci, na primjer.
Dobro, da ajde ja malo da se uključim. Što se tiče tih standardnih plesova, poenta je u tome da su to uglavnom takmičarski plesovi i da se određeni par priprema koreografiju za takmičenje i njima taj ples uvek izgleda isto, uigrano, maltene u ritam, u svaki korak. Ovde ono što si ti pokušala malo da objasniš što izdvaja, je da je svaki ples može da bude drugačiji. Svaki ples je priča za sebe. Svaka melodija je priča za sebe. Baš tako. Mi ih bukvalno učimo muzikalnosti, ne samo koracima, nego kako da čuju muziku i kako da određenu formu, tu figuru, nebitno koju su naučili na času, na milion načina da odigraju. Zato je, kad nekako zađemo u tu dubinu, ljudi verovatno zato i posle stanu, jer ih nekako to navuče ta cela priča, što mogu oni sami da stvore neku priču, da čuju drugačije neku pesmu, da ja i ona čujemo drugačije, da odplešemo skroz drugačije. Dobro, sva tri ova plesa su plesovi gde muškarci vode. Tako je. Da. Znači, muškarci vode žene. Stvarno jeste teže generalno. Mislim, mi žene volimo tako da igramo malo na pamet ponekad. Ali jeste. Tako da, generalno, tu je samo caka da žena treba da se prepusti muškarcu. A pogotovo u današnje vreme nekako smo, mislim da i verovatno i to ljudima prije kad dođu na časove, da smo svi u stresu, u neka tenzija vlada i kad dođu tu, jednostavno, pogotovo žena, onako, baš im bude teško u početku. Da, stegnute su. Da, stegnute da, i muškarci u vođenju i oni nekako, ali stvarno, posle nekog vremena vidite promenu u ljudima kao da su stekli stvarno neko samopouzdanje, ne u plesu, nego i u životu, bukvalno. Dobro, ali koliko je to generalno, ajde sad malo smo se udaljili, vratit ćemo se na svaki ples ponosom, ali koliko je to generalno kod nas, ajde, Zaječar, znamo da je mala sredina, gotovo svakog iz neke priče zna ili preko nekog zna. Koliko je teško, koliko je upravo to teško ljudima da se opuste i koliko je teško ljudima da prelome i da uopšte dođu u školu plesa. Ti si malo pre rekla jednu stvar, i to je verovatno još jedan, zato me je i fascinirao broj muškaraca kad si čuo, ti si jednu stvar da svi iz nekih i filmova i ono što smo gledali pamtimo kao muškarce kao malo isfeminizirane u plesu i onda tu sad ima i zadirkivanja društva i šta radiš na plesu, da ne upotrebim neki teži izraz, ali kako ste prevazišli to, jer vidim da vaša škola ima odaziv, vidim da se organizuju događaje, vidim da su ljudi zainteresovani za to što radite. Kako ste ovu sredinu uspeli da okrenete i da kažemo u vašu korist? Ili još niste? Ne, ja mogu da kažem konkretno što se tiče muške ekipe. Na primjer, vrlo je ključno to što si ti spomenuo, taj prvi korak. Da odlučiš da li ćeš da se pojaviš prvi put na plesu ili jednostavno ćeš da iskuliraš celo to događanje i celu tu priču. E sad, većina ljudi koji prvi put dođu ili vide 2-3 časa kako sve to izgleda i to, oni se odluče i da nastave sa plesom. To je neko moje iskustvo, mislim da i njih dve hoće to da potvrde. E sad, što se tiče te neke... Slušaj, ja mislim da je tu dosta i do vas koji radite to. Dobro jeste, da, jer smo mi svi onako nekako prizemni i spremni smo da dosta približimo ljudima te plesove. Ali, na primjer, ta neka muška ekipa je prvo krenula, znači, eto, spomenuo sam Mladena i Marka koji su instruktori i ja, znači, prvobitna muška ekipa je krenula od tih nekih naših drugova i poznanika, koji kad izađemo u grad mi smo krenuli da pričamo o plesu ili oni kao ono jednostavno smo spominjali i to i njima isto to malo bilo čudno, međutim oni zbog nas su se odlučili jednostavno da dođu i da vide i veliki broj tih nekih naših poznanika je i sada bavi plesom, ostajao. E sad ima i taj broj ljudi jednostavno koji su videli preko društvenih mreža, preko tih nekih flajera, postera, naših prezentacija koje mi radimo. To je isto sigurno neki procenat ljudi. Ali generalno smo, ono da kažem, plesna škola koja, kao što si ti rekao, svi se međusobno znaju. Međutim, mi se dosta i onako međusobno družimo i privatno, što i pre same škole, što i kako smo se upoznali tu neku novu ekipu na plesu. Sada smo još, ono da kažem, bolji nego pre, tako da na nekom privatnom planu smo dobri. Tako da, eto, kao što smo spomenuli, ima te grupe, početna, napredna, srednja,
nisu podeljene po starosnim granicama, nego bukvalno po nivou znanja koje je kada krenuo sa plesom i kako kome ide. E sad, što se tiče tog nekog našeg najmlađeg člana, članice, kako god, to je neki srednjoškolski uzrast, tipa 16-17 godina, a najstariji su ljudi tako od 50+, da kažemo, i to jednostavno funkcioniše tako, nema potrebe da delimo tu ljude, jer generalno svako svakog podržava i svako sa svakim je tu dobar i mi, kao što sam rekao, gledamo svima da izađemo u susret, tako da je tako to krenulo da se širi, ta priča. Bačata. To je u suštini dominikanski ples, znači iz Dominikane je došao. I ta prva neka postavka je bila ta izvorna, neki tradicionalni deo. E sad, kako je vreme odmicalo, kako se širilo po Evropi i Americi, menjale su se ti stilovi, tako da je to sada negde ima dosta podvrsta i ono što i mi sada plešemo u školi, jer pratimo trendove, ono što mi idemo na radionice i da, nismo objasnili šta je radionica, to ćemo kasnije. Da, i festivale koje obilazimo su zasnovani na tome da se sada pleše nekako svi ti stilovi u jednoj pesmi, bukvalno sve je pomešano. Kako se muzika menja i kako je ta neka fuzija nastajala i kako se menjala, tako se i stilovi nekako pravili novi. Sad je to već, znači, dominikanska, ta tradicionalna koja dolazi odatle i neka, da kažem, moderna, bačata moderna sa nekim figurama komplikovanijim i bačata senzu. To je sad onako baš onako udarno trendy. Dosta se i priča o tome, ja mislim da i većina zna da je čula već o tome, tako da negde i neka fuzija u smislu gde se sad mešaju plesovi i možda i malo primesa hip-hopa i svega, ali ples u paru, znači takt je isti, to se poštuje uvek i bukvalno se sad pleše to svude, ono, sad je bačata već i pod zaštitom UNESCO, ja mislim, kao kulturna baština. Taj ples, ja mislim, i tango. I tango, uzak 2009. Nisam sigurna, tako da je onako baš uzela maha i u Evropi i u Novom Sadu. Ono, bukvalno se svuda pleše. A koja muzika prati bačazu? Španska, latino, naravno. Španski jezik je s tim što sad, kako kažem, ta fuzija iz španskih pesama, verovatno svi znaju tu pesmu možda negde 2000-ih, Obsesion, ja mislim Aventura. Aventura, da. Da, ja mislim svi znaju tu pesmu, tad su svi saznali za bačatu. I tad je možda i krenula da se pleše po Evropi, Srbiji pogotovo, po Evropi i Americi svuda, tako da je onako baš po španskom jeziku je nekako, neki ritam možda malo spori od salse, ali mnogi mešaju bačatu i salsu, zato što je mnogo instrumenta tu, znači... Sližnih. Da, koji se mešaju. A, što sam htjela još da kažem za... Ode mi misl, čekaj. Čeka. Da. Da, pitao sam me o muzici, da sad je neka fuzija, sad se mnogo ti remiksi prave, gde iz neke pesme koje svi znamo ubace bačata ritam. I onda se napravi neki miks, pošto su i DJ-evi onako. Nekako oni prave tu neku fuziju da može taj ples ode na drugi nivo. I mi se bukvalno prilagođavamo tome. Kako se menja muzika, tako se menjaju i koraci. Bukvalno može da se odradi remiks postojeće pesme, da se ubaci taj ritam bačate i da se pleše bačata uz tu pesmu. Znači, ne mora neko da napravi pesmu, da, konkretno za bačatu, nego to može DJ da uzme pod svoje i da napravi ritam koji može da se prati uz bačata pokret. Da. Pa dobro, verovatno, pošto je to, ajde da kažemo, relativno mlad ples na ovim prostorima. Na ovim, da. Na ovim prostorima, onda sad sa ekspanzijom, odnosno širenjem plesa i pravljenjem tih vaših žurki festivala, došlo i do interesa da DJ-evi krenu da rade muziku za takav ples. Čak ja mislim da ste mi u pripremi rekli da
da imate i neke pesme koje su naše i koje su poznate. Saša Kovačević. Kovačević, Moja malena, to je jedna od popularnih pesama za Bačat. Ima još par. Dobro, on voli taj melos. Da. Svako leto ima po jedan. Čak mislim da su mu i neki spotovi tamo na Kubi snimali. Moguće. Dobro, Kizomba. Kizomba. Pa ovako, Kizomba je isto jedan od najpopularnijih društvenih plesova današnjice, iako mnogi ljudi, kao što si ti rekao, da nisi čuo za Kizombu, uglavnom su ljudi, svi su čuli za tango, za bačatu uglavnom, za Kizombu mora da priznam ni ja nisam čuo kad sam krenuo prvi put. Kizomba je originalno nastala u Angoli, jer je imala taj neki, da kažemo, afrički ritam. Znači, što se tiče melodije, može da se definiše kao možda neki romantični zvuk, romantizowana melodija uz taj afrički bit, to jest ritam. I taj bit je izraženiji nego, recimo, kod bačate. Ima dosta sličnosti sa bačatom, ali što se tiče bita, izraženije. Kizomba ima mnogo sličnosti sa tangom, što se tiče same mehanike pokreta, koraka. Pa je onda još i u narodu poznata kao afrički tango ili tango iz Angole. E sad, kao što je Sanja pričala za bačatu, i kizomba se vremenom razvijala i usavršavala. Ta neka, da kažemo, kizomba u originalnom svom zvanju karakteriše, znači, taj malo jači bit, jači ritam, intenzivniji, ali sporiji bit. E sad, vremenom su tu nastali, kao što je Sanja rekao, za bačatu razni pravci, pa je nastala fusion kizomba, urban kiz ili urbana kizomba. Znači, za razliku od kizombe koja je nastala u Angoli, urban kiz je nastao u Francuskoj, u Parizu. Pa onda uglavnom DJ-evi isto ubacuju neke jače ritmove i bitove na neke pesme. I ona se u suštini pleše malo drugačije. Pleše se brže, pokreti su eksplozivni, odsečni, muzika je malo modernija. Ja moram da priznam da je to mene privuklo da se najviše, da kažem, da se najviše posvetim kizombi, zato što je jednostavno jačije bit, modernije muzika, više tera ljude na pokret, na korak. Naravno, ima i sporijih pesama koje se igraju jednostavno nekim blažim intenzitetom. Što se tiče urban kiza, kao što sam rekao, to su neki eksplozivni pokreti i to. E sad, naša plesna škola i konkretno na časovima kizombi se trudimo da obuhvatimo od svega pomalo, da ne favorizujemo ni jedan pravac kizombe. A kizomba je originalna, evo to sam zaboravio da kažem, nastala je pretečak kizombe je semba, a semba je inače, iz sembe se razvijela samba. Svi znamo šta je samba, tako da neke korene vuče odatle, pa su tu, znači, uz primese tih nekih afričkih modernih ritmova i mnogo čega je došla do evo kako sad izgleda. I generalno pleše se svuda. Nekad se to plesalo najviše u Africi i, da kažem, Afroamerikanci su je plesali, sada je plešu i Belci. U Srbiji je izuzetno popularna, na bilo kojoj plesnoj večeri ćete moći da vidite da ljudi plešu kizombu. I još samo da spomenem to ovo što je Sanja pričala za društvene plesove. Znači, tu se, kao što smo ponovili više puta, nema koreografije, muškarac se uči da daje određene signale ženi kroz tu figuru koja se uči, a žena se uči da prati te signale. E sad, iz kizombe je dozvoljeno da se da signal i rukom ili jednostavno nogom, kada vi jednom nogom pomerite ženino stopalo, ili iz položaja vašeg tela žena zna u koju figuru ćete vi da je odvedete. I u tome je lepota, znači ništa se ne igra. Nijedan od ova tri plesa, ne samo kizomba, ništa se ne igra, ništa nije unapred dogovoreno, nego odete bilo gde vas niko ne zna, vi jednostavno zadajete ženi određene signale, ona to prati i u tome u suštini lepota društvenih plesova i kizombe. Znaš kako mi to zovemo, izvini, sad mi se javilo kad je on, mi to zovemo kao neverbalna komunikacija, ta konekcija između ljudi, gde bukvalno mene to mnogo privuklo kad smo krenuli i van. Da idemo što sa bilo kim i da ne znaš jezik, ja ne znam možda engleski ili neko drugi. Mi možemo komuniciramo savršeno, eto samo znajući eto sve te znakove u plesu. Kao specijalne jedinice. Da. Imate znake raspoznavanja. Da. E, a
Ajde sad, pričao si o toj komunikaciji, je li vam se dešava kad krenete da igrate? Ne pričamo o početnicima. Početnicima je sve dozvoljeno. Ne pričamo, je li vam se dešavalo da krenete da igrate sa nekim iskusnim igračem i da se totalno ne kapirate šta ćete da raditi? Da, jeste. Da, mi to zovemo kao ne poklapaju nam se energije. To žene zovemo, ne zna da nas uvede i to je to. Ja moram da kažem, ja što sam plesao sa nekim, ono da kažem, profesionalnim instruktorkama plesa, da su stvarno, da se vidi razlika između nekog ko se rekreativno bavi plesom i njih, tako da ja što se tiče toga imam pozitivne iskustva. E sad Sanja i Milena verovatno imaju... da su plesali sa više tih profesionalaca nego ja, pa možda oni imaju eto neka negativna, ali ja nemam. Nisu negativna, bukvalno, nisu negativna, samo jednostavno nekada ne možemo da se razumemo. Jednostavno nepremostive razlike. Pa to je toliko, prosto ja to zovem toliko suptilno, jer ovo što mi pričamo, ti znaci vama nisu vidljivi kad gledate. Da, to je toliko suptilno, to neverovatno. Jednostavno, ta energija ili se poklopi ili ne, u smislu da jednostavno meni ne prija neče energiju u trenutku ili ne čujemo čak isto muziku, istu pesmu, ne čujemo na isti način. Da, da. Možda sam ja trenutno raspoložena da idemo sporije, a neko je onako baš energičan, popio guaranu, idemo. Dobro, u tom smislu, ja samo moram da stanem u odbranu svih muškaraca, da je za muškarce malo teže. Da ovladaju plesnim veštinama, zato što oni tu vode, žena prati, znači on mora da nauči i korake kada se uče figure, pošto svaki ples se uče, kao što je Milena rekla, to su te formacije, uči se figura, ali se uči i vođenje. I onda muškarcu prvo treba da ovlada koracima, gde koja noga ide, na koji bit. E sad kada time ovlada, pošto on u početku igra mehanički, bez vođenja žene, onda mora i da ovlada time da povede ženu u to što on hoće, da žena ne bude da statira pored njega, a onda to pleše sam sa sobom, bukvalno. I onda, naravno, ako je žena na većem nivou plesom od muškaraca, na plesnoj večeri, ona mora da se spusti na njegov nivo, jer je on vodi u to što zna. A opet je na muškarcu da prepozna, ako je on na nekom većem plesom nivou od žene, i ako pokuša neke komplikovane figure i vidi da žena ne može da isprati, onda je na njemu da on malo spusti nivo i da radi neke prostije stvari da bi se i ta žena osjećala prijatno i da svima bude tu u suštini, svi su došli da se razonode i da uživaju. Tako da, pravda za muškarce. Ne, ja nisam, ali pazi, ja uopšte nisam shvatio njihove komentare kao napad na muškarce, nego jednostavno, kao i u životu, dešava ti se da ti se energija sa nekim ne poklapa. Ja sam generalno više pričao za ljude koji nisu u plesu, pa čisto eto da znaju. Inače, znam da nisam se osjećao ugroženim, da kažem. Nikada. Pa dobro, to mi je lepota tih plesa, zato mi pričamo. Nekad može bude stresno, jer nekad stvarno imaš tremu. Jednostavno, samim tim od nepoznatog, ne na kom je nivou, jednostavno mi svi i dan danas nam se dešava to. Pogotovo kad odemo u neku nepoznatu plesnu zajednicu gde ne znamo nikog. Kad se mi već znamo, nekako je drugačije, pričali smo, osmejemo se, zezamo se, pa nam je onako kao i prijatnije. Kad ne znamo nikog, onda tu onako pa bude malo... Pa to je što smo pričali u pripremi, taj strah od javnih nastupa. Znači, da, to je ta prekretnica kad ti, ono, par meseci si u plesu, znaš nešto da odplešeš, ali jednostavno nikad nisi imao javni nastup i sad, iako pleše 30 parova oko tebe, ti imaš taj osjećaj da su sve oči uprte u tebe i da si svaka tvoja greška gleda, što u suštini uopšte nije tako. I tu je dovoljno jedno plesno veče, tipa... sat vremena, sat i po provedenih na tom plesnom podijumu, da jednostavno ljudi zaborave na to i da se prepuste muzici. Da, bukvalno. Dobro, stigli smo do tanga. Samo sam, Angola je beš portugalska kolonija. Pa mislim da jeste, zato što su u početku su pesme iz Kizombe dosta, da kažem, taj vokal u pesmama je bio na portugalskom, tako da mislim da jeste. Znači, koreni su verovatno iz Portugalije celog tog, mislim... Pa dobro, može tako da se kaže sad, da. Dobro. Tango. To mi je poznato. Ništa onda, nastavite. Ovako, da vidimo. Tango...
Ja mislim da su prvo tu krenuli afrički robovi sa tim nekim početcima uz bubnjeve, pa je to kasnije teklo nekim svojim tokom i došao je taj neki malo veći razvoj. Bandoneo se zove instrument, to je mala harmonika uz koju se koja prati generalno tango. Jedno vrijeme je čak bio zabranjen, znači igrala ga je sirotinja, kako oni kažu, sirotinski kraj Buenos Airesa. Kasnije on već dobio neku svoju ekspanziju. E sad, tu postoje isto više vrsta tanga. Znači imamo tango vals, imamo milongu, imamo salon tango. Mi plešemo generalno salon tango. Znači on se igra na četiri četvrtine. Znači može da se igra u zatvorenom i otvorenom zagrljaju. Tango vals igra se na tri četvrtine. Znači, to je sličan je kao valceru generalno. Ima više tih okreta. I imamo milongu. Ja, valcer se baš igra u kvadratu. To je bečki. To je bečki. Engleski. A bečki i oni tak. Ali imaš i okrete generalno u valcer. Nešto i ja znam. A tek posle ovoga, što ćeš se znati? Imamo milongu, znači to je brža verzija generalno tanga. Opuštenije je, igraju se sitni koraci i onako interesantna je generalno, stvarno. E sad, što se tanga tiče, tango ima određena pravila. Znači, pravila od pozivanja na ples, tango se igra u rondi, znači u krugu, suprotno kazaljkama na satu. Tako da, generalno, nema onog, svako ko hoće da priđe podijumu. Ako su već, postoji određeni krug ljudi koji plešu, znači, dolazi sa partnerkom, pita da li sme da, znači, da ustupi, da, jednostavno da mu naprave mesto da se priključi plesu. Onda, znači, poziv je tako što muškarac po prostoriji. Da, tako je poziv vrlo za ples. Vrlo je tradicionalni poziv. Ali jeste, interesantan je poziv za ples. Znači, po prostoriji, znači, muškarci i žene pre početka plesa traže generalno sa kim žele da plešu. Ukoliko im se sretnu pogledi, znači, muškarac blago klimne glavom ženi kao znak poziva na ples. Ukoliko je ona zainteresovana da pleše sa njima, ona će uzvratiti klimanjem. Ukoliko nije, sklonit će pogled. Mislim, nije ništa strašno, možda je žena umorna, možda kako god. Ukoliko je dobio potvrdan. Znači, kreće u nekom vidu flerta. Zato sam rekao tradicionalni. Tradicionalno. Dobro. Postoji priča zašto je to tako generalno. Postoji više priča generalno. Zašto su uveli takav način. Je da čujem. Pa ranije u dvoranama velikim gde su se balovi i sve to plesali, na jednoj strani su bili muškarci, na jednoj strani su bile žene. I sada muškarac bukvalno pređe preko cele sale da bi došao do žene da je pita za ples, ona ga odbije i on se vrati. I naravno, izložen je podsmehu drugih muškaraca ili šali i sve to. Da sad ne bi došlo do toga, oni su uveli takav način, da jednostavno očima komuniciraju i da tako pozovu ljude na ples. Da ne bi bilo, eto, da ne bi bili smejani ili kako već. Da se ne bi osjećali neprijatno možda. Odbačeno. Tako je. Sad dalje, gde smo stali? Kod poziva na ples, muškarac, znači, to je cabeceo, tako se zove poziv za ples, s tim što i žena može pozvati muškarca, to je mirada. Na isti način ili? Na isti način. Dobro. Ili kao, ajde plešu. sada da, rekla sam kako se igra. Plesne večeri se zovu milonge. Obično se jedna tanda sastoji od 3 do 4 pesme. Znači, 3 ili 4 pesme plešete sa istim partnerom, istom osobom. Obično je to, prva je u stvari tačno upoznavanje. Ko je na kom nivou, šta, kako, gde. I onda već druga, treća je onako ono uživanje i prepuštanje muzici i svemu. Znači, između svake tande postoji ta kortina koja je uglavnom ubačena neka druga vrsta muzike, čisto da se vidi i oseti taj presek gde je šta. Znači, na kraju te tande zahvaljuje se jedan drugom, znači zagrlja i hvala, hvala. Muškarac vraća ženu na mesto odakle je podigao ženu za ples i eto, generalno, to je ta neka kultura što se tiče tanga.
znači, koja bi trebala da se poštuje. I stvarno generalno, evo, na raznim milongama smo bili, stvarno ljudi poštuju to i to je stvarno lepo generalno. Znači, ni tu nemate određene partnere, nego... Ne, da. Ni ovdje nemamo određene partnere, svako sa svakim pleše. Znači, čak i žena sa ženom pleše. Ima par žena koje jako lepo vode muški korak, ja znaju, tako da stvarno jako lepo vode i ništa nije čudno generalno tu. Nama ništa nije čudno. Da, pa nama stvarno nije. Evo i sada kada smo mi, imali smo festival na Borskom jezeru. Koja je naša plesna škola tako pravila. Tako je, naša plesna škola je pravila. Tu su dva muškarca plesala, čisto eto, da bi pokazali. Vodili su se međusobno, znači jedan je vodio, pa je drugi vodio, znači čisto da... Ne znam kako da... To je ujedno i vežba, jer mislim, ja i Milena radimo isto muške korake i radili smo u školi u početku dok nisu muškarci došli. Ti nekako gledaš onda ples iz drugog ugla. A ujedno i napreduješ. Jeste. Mislim, nama je bar bilo interesantno da gledamo kao dve strane medalje. Što ga... Druga u suštini noptike. U savremenom plesu se ne kaže plešu muškarac i žena, nego lider i follower. Da. Zato što i lider može da bude i muško i žensko, i follower može da bude i muško i žensko. Pa sad tako se obično to klasifikuje i određuje. Ti u savremenom svetu imaš i roditelj jedan i roditelj dva. Ne. Dobro. Iskreno, ovo kad sam prvi put čuo me je malo podsjetilo na to. Na tu kao političku korektnost. Ali... Dobro, mi žene konkretno i na plesnim večerima, moram sad opravdamo, možda se rekao, radimo to, plešemo sa ženama zato što uvijek ima više žena i nekako da ne bi, bar ja, neću da sedim i da čekam da se neki muškarac oslobodi, nego jednostavno mogu da plešem i sa drugom ženom nekako, eto, da bude interesantnije, čisto eto zbog toga. Da mi ne ode misao vezana za društvene okolnosti. Slušao sam vrlo pažljivo šta ste pričali. S jedne strane imamo Dominikanu, s druge strane imamo Angolu i treće je u principu Argentina. Ali siromašni deo Argentine. Jeste, tako je. Koliko vi mislite da u suštini, uglavnom, sva tri plesa vode poreklo iz nekih, ajde da kažemo, siromašnih zemalja i siromašnih zajednica, verovatno mesta gde su ljudi više oslonjeni jedni na druge i postoji taj veći socijalni kontakt. Ekspanzija tih plesova po Evropi, koliko mislite da je uzrokovana manjkom socijalnog kontakta u savremenom društvu? Vidite kako, pogotovo oko korone, mi smo tada i osnovali školu u jeku korone, to je bilo najinteresantnije, pošto su nam svi pričali. Oktobar 2020. da, i svi su nam pričali, to ono kad veruješ u tu priču i to ono što si nam rekao i malo pre, znale smo, pošto smo prvo žene, smo osnovale plesnu školu bez muškaraca, oni su se kasnije priključili, mi smo verovale da će ljudi to da razumeju. I to je to. I pogotovo što je korona, mislim, tada su bile te zabrane okupljanja, viđenja, pogotovo mislim da ti plešeš s nekim u zagranju gde je zabranjeno. Mislim, bukvalno u porodici ljudi, ja mislim da su se odvajali koje je imao mjesto u sobama. Dobro, mi smo jedno vreme iskreno nosili i maske u toku plesa i to poštovali smo mere, tako da to je bilo kako treba. To jest. Znaš šta, prva mera ti je bila distanca. Da. Ne kažem da smo sve ispoštovali, rekao sam da smo nosili i maske. Da, i te kako. Ali to je ono što i ti kažeš, da ta distanca i nekako ljudi imaju potrebu da budu društveno i prihvaćeni i da se zbliže na neki način, a pogotovo mislim, meni je bar ples bio što sam ja između ostalo krenula plešem, jer mi je spoj svega. I mentalno, i duhovno, i fizički. Bukvalno sve u jednom. Znači, na više nivoa te ispunjava, bukvalno. Ples ima svoje dobre strane, bilo koja vrsta plesa generalno. Bilo koja, znači, da, nećemo da... Znači, stvarno utiče i na demenciju generalno za kasnije, na samopouzdanje, na jačanje cele figure tela generalno. Motoriku, tako je, pamćenje. Znači, stvarno ima ono lekovita dejstva, da kažem. Da.
Pa i ova priča koju ste pričali, odnosno koju si ti pričala o tangu i o tom pogledu i tom odbijanju, mislim, ja verujem da i kod mlađih ljudi može da utiče na njihovo samopouzdanje. Jeste, može da utiče generalno, ali sad mi uvek idemo, tango u početku više se priča nego što se pleše. Znači, tu je razlika jedino što tango nema sad kao osnovni korak pa figure na koje će da se nadomesti sve ostalo, već se priča o njemu i onda se kreće polako generalno u taj neki jedan korak, drugi korak, znači da se sluša taj takt, bit, da se tako korača generalno kroz celu pesmu. E sad mi se trudimo svakako da uvek opustimo ljude koji dođu prvi put da plešu. Znači i sa tom nekom pričom naravno i jednostavno mi, što je Stefan rekao, mi se svi nekako družimo. I te žurke koje mi organizujemo, i sve to je nekako sve na prijateljskoj osnovi. Bukvalno smo neka porodica. Sad će da zvuči kao kliše, ali tako. Jeste, da, mi se šalimo stalno da smo mi jedna plesna sekta i tako to nešto, da. Tako da stvarno se trudimo da nemaju taj problem sa tim odbijanjem. Znači da se to desi, to se desi i ženi, to se desi i muškarcu. Znači to nije sada bauk jednostavno. Jeste, da, mora stvarno da se, nije samo puko pokazivanje koraka, figura, plešemo i sve, da mora malo i psihološki da se i priđe ljudima, jer svako je drugačije karaktera generalno. Jeste, u tome i lepota. Tako je, tako je. Cele priče. Čak da. I mi mnogo pričamo o bontonu. Pogotovo kad krenu i početnici da idu na žurkice, zato što i u tango, sad Milena rekla, i ovim ostalim plesovima gledamo da imaju neki plesni bonton. Znači da nekako bude to sa puno poštovanja. Da, obično je to, nije baš toliko striktno kao za tango, ali i bachata i kizomba imaju to, recimo da nakon što odplešeš sa ženom, da se jednostavno zagrlite i na taj način je zahvališ na tom plesu ili da je vratiš do mesta sa kojeg si je podigao i pozvao na ples. To je kao eto, ta neka plesna kultura, da kažem. Da, da. Da, postoje neka nepisana pravila koja se poštuju. A u vašoj školi polaznici koji se priključe idu na sva tri plesa ili biraju na koji će ples da idu? Mogu da biraju, ali iskreno uglavnom su sva tri plesa. Par ljudi koji, najviše ljudi ne mogu da se nađu u tangu. Tu je jedino što sam već ispomenula. Za tango stvarno treba malo više vremena da bi shvatio generalno sve to. E sad, ljudi vole ovaj kao jedan drugi korak, kao aha, ja već znam da pleše, mogu, što je u redu sa jedne strane, jer njima daje naravno neki osjećaj samopouzdanja. Jer 80% ljudi ne zna ni dva koraka. Tako je, tako je. I onda jedino, da kažemo, par ljudi koji ne plešu tango, inače su uglavnom... Ali zato imamo i ljude, znači postoji i ta druga strana medalje, koja, znači, dođe neki plesni, odnosno bračni par. Tako je. Koji je samo došao tu da nauči tango. Oni samo bukvalno tako striktno nama kažu, mi smo tu zbog tanga. Tako je. Međutim, neka naša preporuka je da prvih par meseci da se pleše sve. To je neka naša generalna preporuka i za naše polaznike i sad za ljude koji slušaju, to je gledaju. Jer ne može sa YouTube-a sad da se vidi, jer dosta ljudi kad čuju kojim plesovima se bavimo, oni pogledaju na YouTube i kao aha, pa meni deluje da ovo mogu, ovo ne mogu, to je malo pogrešan stav. Znači najbolje je da se dođe par meseci da se pleše sve, pa onda ako mora da dođe do odluke da se neki ples, da kažem, zapostavi zbog ova ostala dva ili da se baš ljudi fokusiraju na jedan, onda ih mi podržimo. Ali da kažemo da jedno 80% plesne škole pleše sva tri plese. Slušaj, to ti u ovoj zemlji normalno. Ljudi znaju bolje šta je Đoković trebao da odigra od njega, veruj mi. A upravo sad igra finale. Da, uvijek si se znaju bolje ti ovo, ne bolje ti ovo da radiš, da. Ali u suštini, što se tiče toga da, što si pitao da li si svi plešu sve, nekako kasnije se ljudi nađu po tome vjerojatno kakvog su temperamenta. Jer ono što je očigledno, očigledna razlika, na primjer, između salse i tanga, što svi znaju razliku, to je temperament. Yes. Šta kome prija je kizomba i bachata su negdje između toga, da, pa se svako negdje nađe. Mislim i po pitanju, jednostavno se nekome ne sviđa muzika i neće to da pleše. Pa to je u stvari vrlo bitan faktor. Tango ima tu neku malo
drugačiju muziku, možda malo staromoderniju, i onda neki ljudi jednostavno ne pronalaze se u toj muzici i onda ne mogu ni da plešu uz tako nešto. Ali generalno tango može da se igra i uz malo moderniju. Dobro, da. Tango nuevo, a i generalno, mislim, tango može kako, se plešu uz bilo šta. To sam sad htjela, kako da kažem, jednostavno, samo slušate. Samo se čuje, znači, taj beat koji treba, muškarac vodi i stvarno može bilo koju muziku skoro da pleše tango. Primenljivo, totalno. Primenljivo je, jeste, totalno. Da. Samo da kažem još jednu razliku za ljude koji ne znaju, to mi je nešto prvo što kažemo početnicima. Znači, još jedna razlika između bačate i kizombe i tanga. Znači, kod tanga nema tog brojenja, kao što je Milena rekla, da nema tih nekih klasičnih figura. Recimo, kod kizombe i bačate se sve broji od 1 do 8. Znači, taj najobičniji korak se broji od 1 do 8 basic step i posle neka, da kažemo, figura srednjeg nivoa ili neka komplikovanija figura, sve se, da kažem, sklapa u ta 8 takta. I onda, još jedna sličnost između kizombe i bačate je što lider, to jest muškarac, uvek kreće levom nogom, žena uvek kreće desnom nogom, pa onda je uobičajena situacija kod polaznika da oni posle par nedelja još uvek ne mogu da razlikuju, meša im se šta je bačata, šta je kizomba, a tango odmah čim se spomene, to je odmah prva asocijacija šta je. Tako da eto, to je isto onako interesantno u početku. A pošto kažete da ima mlađih ljudi u vašoj školi, kakvo je stanje što se tiče motorike? Razgovarao sam i sa ljudima iz odbojke, košarke, rukometa, svi se žale na motoriku mlađe generacije. Što se tiče plesa, da li ste vi to primetili ili... Pa ja mislim da je to baš individualno, od slučaja do slučaja. Ima ljudi koji jednostavno im to, što se kaže, klikne odmah u početku i onda ono mi prokomentarišemo, vidi ga kao kako lepo prati, kako lepo vodi, kao vidi se da je za to. A ima ljudi koji u početku jednostavno, ne mogu da kažem, slabije kapiraju, jer treba više da im slegne. I onda posle i ti ljudi mogu čak i da prestignu ove, da kažem, talentovane na početku. Da. Tako da uvek ima ljudi kojima ide više, kojima ide manje, ali i ti kojima ide manje uz trud dostignu možda taj nedostatak nekog talenta ili te nedostatak neke motorike. Tako da ne može baš nešto da se generalizuje. Mislim, to je bar neko moje mišljenje, evo ne znam sad, mi u plesu, Milena i generalno, ono kao ja imam dve leve i tako, kao ne čujem, to kod nas ne važi. Znači, sve to ako želiš da učiš i ako želiš stvarno šta god, to može da se prevazi. To je jedan od najčešćih izgovora koje čujemo kad pitamo ljude, kao pa što ti ne dođeš ako nas već pratiš, ako ti se sviđa, ja imam dve leve. Da. Evo sad otkrijem da su i meni to rekli kad sam došao prvi put na plesu. Tako da. Šteta što možda mi možemo da nađemo snimke da upoređivanje pre i posle, ali se vidi ogromna razlika, samo volja. Jeste. Znači, ma to je... I kao ne čuje muziku, možeš da je čuješ, samo ako želiš. Jeste. Mora da se ritam vežba. Ne čuje. Tako je. A da, što se tiče motorike kod dece, to što si spomenuo, u suštini ja nisam primetila da su nešto, iako jeste, to je sedeći položaj, nisu aktivni, non stop telefoni, pa jedino zbog toga, ali... Samo je problem držanje. Samo je držanje možda problem. Držanje je meni problem, iskreno. Pa svima nama, da. Svima, da. Ali da, oni super kapiraju, fleksibilni su, upijaju mnogo, otvoreni su. Da, na primjer, mlađe generacije, ono, više pamte, to je valjda i negde normalnije. Kad im pokažeš neku figuru, više zapamte te pokrete, ono, kako treba, gde ruka, gde ide, gde noga, da. Već stariji ljudi možda i malo treba više vremena to da skapiraju, ali u suštini ide i njima, ne mogu da kažem. Dobro, počeli ste priču o festivalima, žurkama koje organizujete. Ja bih malo da... Ja sam u principu se sa vašim radom i upoznao po promociji vaših žurki. Nisam bio na njima, ali... Doći ću, obećao. Ali, za rođendan smo uvijek. Ali znam... Ali hoćemo znam da najavimo na kraj. Da. Znam da su bile i u Tobagu, i u Omlinskom centru, i u Terasi, ja mislim da su bile... I u Hamburg hotelu su bile. I u Hamburg hotelu.
Koji je koncept tih događaja? Pa u suštini koncept je kao i ono što svi radi i u Srbiji, pošto je velika ekspanzija tih plesova uveliko. U globalu i u manjim i u većim gradovima, Beograd, Novi Sad, Niš, svi ti ljudi nekako mi gledamo da širimo tu zajednicu u našem gradu, a nekako i dobilazimo sve njih. Nekako se poštujemo međusobno i oni su dolazili na naše žurke, čak iz Novog Sada, iz Beograda, iz Niša. Odakle već čak i na tango festivalu i van Srbije su bili neki ljudi. Koncept žurke je, imamo nekad tematski radionice gde se radi na određenoj tehnici ili plesu, ali u smislu otvorena i za koga god. Znači, nemamo neko ono, da li je neko napredni ili možda srednji nivo ili početni, nebitno. Ili da li je član plesne škole naše ili ne, može da dođe. Da, može svako, otvoreno je za svakog, ali uglavnom dolaze ljudi sa strane. Imali smo Novosađane, Beograđane, čak smo imali i Nišlije iz Mađarske. Smo doveli, ja mislim, 2021. Tako veš? Da. I on da. Je, ja mislim, evropski prvak gubaćati. Prvak gubaćati, da. On je bio maja 2022. Ja mislim drugi, da je bio. Drugi. Tako da smo imali i neke svetski poznate, a imali smo i sa naše, ove da kažemo, srpske scene isto, neka značajnija imena su dolazila kod nas. Da. Tako da su ta okupljena onako otvorena za sve i koncept je to. Preko dana radimo nešto, usavršavamo se, uveče se opuštamo, žurkica. A da li za takve događaje koje vi, ajde da ne pričamo o nekim drugim organizacijama koje vi organizujete, postoje neke kotizacije ili u principu vi radite dogovore sa lokalima pa tamo šta se popije i to se plati? Kakve su? Jel imate neku podršku nekoga do sada da se neko onako isprsio da niko ne mora plati ništa? Tako. Pa dobro, uglavnom je što se tiče pića, hrane, to je sve, mi nemamo veze s tim u suštini, naša organizacija. Znači to radi domaćin. To radi domaćin, to je gazda lokala, piće, hranu. E sad, što se tiče ulaza, to je, mi smo organizovali par humanitarnih žurki, pa je ulaz bio humanitarnog karaktera, sad koliko da, i plus ono, piće koliko popije. E sad, imali smo i neke žurke, pošto uglavnom se praktikuje u Srbiji da se te kao plesne večeri naplate nešto simbolično, kao neka karta, ulaznica da kažemo. Imali smo, ja mislim, i par žurki koje nisu bile humanitarnog karaktera, ali jednostavno, eto, čisto da se pokriju ti neki troškovi vezano DJ za iznajmljivanje sale, DJ, iznajmljivanje eventualno ozvučenja ako lokal nema dobro ozvučenje. Tako da je to čisto, eto, u te neke svrhe, ali to je ono, da kažemo, simbolična cifra što nikog neće da spreči da poseti to plesno veče. A koliki je procenat ljudi koji, okvirno mislim, ne znate sigurno tačno, ali koliko se ljudi tu pojavi koji nisu vanples? Da, dosta. Koji ima, ja mislim da nekih 30% ima čak da dođe vanplesa. I dođu i gledaju ili se i uključuju? Čak se neko išli. Pa neko se i uključuje. Neko, da. Neko se, po neko. Neko, da. Pa to je ono, kao sramota me je da kao gledaju me svi ili tako to. Pa dobro, ali jeste to opasna barijera, ja mislim za... Jeste. To jeste, stvarno jeste opasna barijera. Ali to je u Srbiji itekako... To su neke predrasude stvarno koje koče ljude. Pogotovo u manjim sredinama to je malo problem, ali pređe se i preko toga. Znaš, kad si ti baš pričao malo pre, pa pominjao si dve leve. Nije, ja mislim, tu do dve leve, nego je tu... Da li će šta će neko da kaže ako on bude loš? Znaš, ja mislim da je više... Problem u samopouzdanju. Jest. A zato se pleše, da bi se to samopouzdanje podiglo na viši nivo. Ili ona čuvena rečenica kad kažu, ali ja ne znam. Da, ja ne znam. Zato dođeš da naučiš. Niko od nas nije znao i mi smo stvarno imali... Mislim, Milena je, da kažemo, krenula od malena da pleši. Ja sam, to nisam rekla, i ona se bavila folklorom, nisam konkretno u mladim plesovima. Ali nekako mi svi to imamo u sebi, mi smo ubeđeni u to, mi stvarno nikad ne kažemo, ej, nisi ti za ovo, stvarno. Nikad, jer znamo da to čuči u nekome, samo treba da tu blokadu mentalnu probije.
Samo da kažem još za plesne žurke, to što je Sanja spomenula, te radionice, to je obično u nekom popodnevnom terminu, traje 2-3 sata, isto može da dođe kogod hoće, to nije vezano za žurku. Onda ide ta neka kratka pauza, da se ljudi presvuku, da jedu, ko je došao sa strane, a i mi. I onda te žurke obično traju tako od 7 do 8, od 7, 8 do 12, to zavisi već od lokala. I sad da kažemo da je vrlo slično kao neka druga žurka gdje ljudi igraju onako neki freestyle, a ovdje pošto se plešu ova tri plesa, bukvalno je slično, vesela atmosfera, popije se, druži se, ali se plešu konkretno ta tri plesa. Znači, tako da, ti vidio negdje skoro da ljudi igraju? Da. Da, to meni je, znaš, kad smo bili, ne ozbiljno, kad smo bili klinci sedmi, osmi, prva godina, tad je bio sastavni deo svake žurke su bile balade gde su se igrale. Sentiši. Sentiši, jest. Znaš, posebno je Jurok, onaj stari Jurok, i balade, i onda su se, ja ne pamtim da sam skoro video da se negde igra. To je uglavnom oko stola, ruke gore, mislim. Jeste. Ne, ljudi baš imaju blokadu. A mi gledamo kao pokret i verujem da će svi da se složite da je nekako izbaciš neku negativnu energiju kroz pokret. Da, jeste. I da baš ljudi koji zadržavaju neki bes ili nešto negativno u sebi imaju problem da se izraze na takav način. Mislim da su oni baš onako. Ti koji su kruti. Pa to je sad postalo i popularno malo to neko, da kažem, minimalističko igranje. Ne znam, da ti ono pokret glave ili ono malo ramena levo desno i to se računa kao da ti, eto, kao pratiš ritam i to je kao dovoljno. Jesi gledao Hitch kad Will Smith uči? Hitch uči ovog krupnijeg. To je to, a? To je ono kao cool si, ali nisi drven, znaš, kao krećeš se, ali si kao cool. Da. Dobro, koja je razlika, rekli ste da ste pravili festival na Borskoj, koja je razlika između festivala i žurke? Ogromno. Festival traje par dana. Dobro. Ovo je nama četvrti po redu festival bio, je li tako? Jeste, ove godine je bio četvrti. Mil Pasos de Tango je zvanično ime festivala. Tako je. Pre toga smo pravili na Romulijani. Tako, po tri dana otprilike traje. Uglavnom hvata vikend, 3 do 4 dana. Ja moram još, izvini što te prekidam, Milena, da ne zaboravimo, da spomenemo i naše saradnice, Radicu Krstić i Tatjanu Marašković. Tatjana je od osnivanja sa nama bila, i Zaječare rodom, sad u Nišu. Da. Sa porodicom tamo živi, tako da. Tako da nije više tu fizički sali. Radicu ste spomenuli. Jesmo, Radicu. Ali Tanja je da isto bila tu ključ ove organizacije i dalje je u organizaciji, samo što je sprečena da ovde da se bavi, da kažemo, fizički i strukturskim poslom, ali je, da kažemo, sveopšte prisutna. U organizaciji festivala je prisutna svake godine. Tako je. Ne. E sad, tango festivali imaju radionice. Znači, kada dođe sa strane, provjeli naš poziv, dođe ovaj instruktor neki plesa, drže se radionice, isto što je i Stefan spomenuo, znači to je u popodnevnim časovima, uveče se pleše. Samo što je to mnogo masivnije na festivalima, mnogo veći broj instruktora tu dođe, radionice traju po 6-7-8 sati i generalno stvori se ta neka, kao i na svakom festivalu koji je bio na Exit, na La Festival, na neki drugi, da ih ne imenujem, stvori se ta neka posebna atmosfera na tim festivalima. Dobro, to su ti ljudi, sad mene to zanima, je se tu sad uplaćuju neke kotizacije, oni treba im obezbediti verovatno i svim tim ljudima smeštaj ako je nekoliko dana. Da, i ove radionice i što traju jedan dan ili dva dana eventualno kao i festivali, zato što ti instruktori rade za novac. Treba da im se plati put i smeštaj tu, da imamo neku kotizaciju, tako da taj deo od ljudi koji plešu. Znači, uvijek su ljudi koji ne plešu dobrodošli da dođu da gledaju. To je uvijek od nas otvorenog tipa što se tiče toga. A koliko je ljudi bilo sad na festivalu? Ja mislim. Tako. 70-ak koji su bili stalno svih 4 dana. I 4 dana ste sve vreme na istosti. Sve vreme plesali popodnevne milonge, to je dnevne milonge i večernje milonge. I to je bilo na Borskom jezeru, to nisi spomenula. Da, to je bilo u hotelu na Borskom jezeru. Ove godine na Borskom jezeru. Da, i ti si mi, ja mislim, u pripremi emisije rekla da u Rovinju festival traje 2,5 nedelje.
A to je da, kao da. Fun fact. Fun fact je čak... je to najduži festival? Da, ja mislim i na svetu. I za pohvalu je zato što je pored nas. Mislim, nije nemoguće u Srbiji tako nešto se napravi, a oni onako baš imaju ozbiljnu organizaciju, mislim već 15 godina traje taj festival. Bukvalno zamislite sad u Zaječaru, jedno što je rovanj pored mora, se pleše dan i noć. Pa mala razlika. Zapravo mi imamo dimok. Da, ali bukvalno svuda. Znači oni imaju određene prostorije. Mislim, to je u onoj rovinjskoj fabrici. To su ogromne prostorije. Gde oni to, ogromna i ozbiljna organizacija. Mnogo ljudi je uključeno u to. Ali bukvalno ljudi plešu na plaži. Tamo u starom delu grada. Bukvalno svuda. Ono, zvučnici, muzika, afteri, pre party, sve. I plus radionice. Znači ne spava se dve nedelje. Što bi spavao dve nedelje? I tad ste smešteni u hotelima ili kako se ko snađe? Privatni smešteni. Obična organizacija i sa ovim ljudima iz Niša, Beograda. Mi se tad nekako skupimo pa svi. Put. Dobro. Zašto škola Zaječarska plesa organizuje festival u Boru? Mi smo ja znam ono tradicionalno Zaječarsku u Bor. Dobro, prošle godine smo u Vinari i Matelj, tako da poslujemo i sa Negotinom. Da, dobro. Sa Negotinom, da. Pa to je u suštini prve dve ili tri godine je festival bio, nama je cilj kao i svima da reklamiramo naš grad, istočnu Srbiju. I to nam je onako bilo prvenstveno da spojimo ples i da predstavimo ljudima ovaj deo Srbije. Zato smo hteli na Rumulijani. Da. Mi smo tri godine za redom na Rumulijani. A i stvarno je atmosfera fenomenalna. Večernja milonga na Rumulijani sa svetlima i sa stvarno daje neku posebnu draž. Ali sad problem je u tome što svaki festival mora mnogo ranije da se najavi. Jer u toku leta ima stvarno puno festivala. I onda kada bi mi, recimo, evo sada bi trebali uskoro da krenemo sa reklamom festivala za sledeću godinu, koji je u avgustu. Problem je bio da oni nama zasigurno daju, da kažemo, da Romulijana u to vreme bude slobodna, bez nekih drugih dešavanja. Onda smo mi rečili da ne bi gubili vreme, da nađemo drugu lokaciju za festival. Da, to zavisi dosta od lokala. Recimo bio i John Malković i još neki ljudi su bili neki orkestri na Rumulijani, pa oni nisu mogli da nam izađu u susret. Tako ranije, da. A što se tiče nekih zaječarskih lokala, isto je neka praksa da se recimo svadbe ili neka krštenja, proslave rezervišu isto mnogo unapred. I jednostavno nismo mogli ove godine, nismo mogli da napravimo tu organizaciju, da kažem, sa nekim zaječarskim objektom. Pa smo onda, eto, zbog možda toga... Možda malo više razumevanja i otvorenosti za... Da, malo su možda neki put i vlasnici tih lokala, mislim, da, nikog ne kritikujem, ali neki put su skeptični, jer je to za njih novo, pa su verovatno ona pitanja kod njih kao sigurno u sebi šta misle, kao ja, pa da li će to meni da bude isplativo, da. Jer se meni isplati da ja nekom iznajem nešto na 3-4 dana, kako će to da izgleda, i onda... Da kažem, ima malo i do toga, pošto je, mislim, kažem, ne kritikujem ih, to je i za njih malo novo, ta neka dešavanja tog tipa. A i mi generalno imamo problem sa prostorom u gradu. Pa ima, veoma, da. To jeste veliki problem. Jer to je, treba da bude i dosta prostrano, treba podloga da bude dobra, znači ne može da se pleše na bilo koji podlozi, pogotovo tango. Znači, tu je potrebno da bude nešto ili neke pločice ili neki parket dobar. Parket ili je tako, najbolja da. Varijanta zbog tog... da kažemo, te fleksije generalno, da ne bi kasnije bolela. Da, čak da, je isto fun fact to što mnogo nama, plesačima, pogotovo kad trajete festival, je mnogo bitnija podloga zato što nas mnogo manje bole kolena stopala, i telo. Tako, stopala, jeste. Neverovatno, ali eto to prijanjanje noge uz pod. Isto je mnogo bitno. Pa znači ne treba baš da bude skroz tvrda. Parket je onda... Da, parket laminat, to je nešto da, mnogo bolja varijanta, tako je, da. Da, ja znam da ovde sem Hotela Srbije koji ima salu, nema sale u Zaječaru. Pa dobro, Vijena recimo. Ali dosta manje. Dobro, dosta manje, da. Da, i to je ono što nas koči da ovaj festival je u globalu, što god da pravimo, da to bude na nekom većem nivou.
onako baš imamo neke problemčiće, uvijek se nađe nešto. Pa dobro, Romulijana je super ideja, mislim. Romulijana je fenomenalna. Mi smo čak tu i ono, stvarno. To je sve opet i neki rizik, zato što neke stvari mi moramo da damo iz svog džepa unapred. Isto tako i pod, da smo mi sami finansirali neke stvari što... Osvetljenje neko, da. Mislim, malo, neko dekoracija, nešto tako. Znači, možemo da očekujemo u avgustu ponovno. Naravno. Sljedeće godine, da. Svake godine u avgustu. Tako je, ili je prva ili je druga nedelja u avgustu. Da, mi se nadamo da će to opet biti u ovom kraju. Eto, mi bi voleli da... Da se vratite u Zaječar. Da se vratimo u Zaječar. Makar možda na jedno veče ovaj, zbog Romulijane, ali da. Pa ništa, evo, ako do tad bude i završen ovaj vizitorski centar koji mm-hmm. prave na Romulijani. Mm-hmm. Evo, poziv odavde direktoru muzeja da vam izađu u susret i da sljedeće godine ovaj festival, jer to je izuzetno korisna stvar i za samu Romulijanu i za promociju turizma našeg grada. Da. Jer promocija samog grada. Dosta ljudi dođu sa strane, znači naših iz plesne škole mi ne računamo u taj broj ljudi koji pričamo. Znači, dosta ljudi iz cijele Srbije, iz Bugarske, Makedonije, ja mislim i da je neko iz Slovenije bio. I Argentinac je bio. Jedan Argentinac nam je došao. Tako da je to... Pa imali smo, on je bio instruktor u suštini. Tanja, ako mislimo na rad. Bio i učestnik za festival. Aha, dobro. Gdje smo imali instruktora iz Tanja. Tako smo i dobili, instruktora iz Argentine jedne godine. Ovde u Srbiji, u Zaječaru. Divnom gradu. za jednog Zaječarca je Argentinka Judata. Da. Ovdje u Zaječu, tako da možete i sa njima da se spojite. Možda mislim da smo nešto da je bila baš neke, da sam se upoznal s tom curom preko jednog druga, pa u Bumbar baru tu u Zaječaru da smo razmenili par nekih rečenica baš na konto toga. To je sad bilo nekad prošle godine. Ja znači, učiš i španski. Pa. Učimo aktivno, stvarno. Ali to je sad Sanja što to je doduše na početku još rekla, ali stvarno se nama se dešava na ulici da nas, da kažem, startuju ljudi i da kažu, jao, vi ste oni plesači ili plesačice, viđam vaše storije, kad može da se dođe, da se pogleda. Onda dešavalo se recimo u supermarketu. Kasirka da nas prepozna, mislim da nas prepozna, nismo sad mi nešto popularni, a ovi reklamiramo se pa nas vide. Ili recimo, ajde sad Sanja i Milena, one može ne izlaze toliko uveče, mi mlađi, što se krećemo. Dešavalo se bukvalno uveče u Bumbaru, u Zeu, priđu i kao, jao, ti si kao beše instruktor čega, kao pa može da dođe da se proba. Pa onda evo čisto da se nadovežem, a da to sam hteo za kraj da ostavim. Može da dođe da se proba u prostorijama Gym Extrema, to je bivši Shark i za pozorišta, svakog utorka i četvrtka od 18 do 20 h. Mi smo zvanično pravili upis koji je trajao do sredine novembra, ali ono, spremni smo na ustupke i ako neko ima dobru volju, ako je željen da nauči ono, po malo bržem programu, može da dođe do kraja mjeseca svakako. Da... I ti ćeš račun da dobiješ. Tako da, rekao sam šta sam rekao. Ono brzo. Imaš 5 minuta da kažeš šta hoćeš. A da isto i ovaj... Također spremamo i rođendansku žurku. To sam htjela da kažem, nego sam htjela da kažem također da spremamo ovaj i prvi ples. Znači, ljudi koji žele da nauče da plešu neku majmu. Bračnu, misliš na bračnu. Znači, to je sada ultra popularno i ove godine znači, i smo dosta isto radili da sa mladincima. Da. To, sve ovo što, ajde da kažemo, ta amerikanizacija mm-hmm, svega vam ide da, na ruku opasno. Ove godine pogotovo, da. To je sad postalo ultra popularno da se jednostavno par ne njiše uz neku pesmu, nego da postoji nešto smisleno što će da greš. Tako da nam se javljaju dosta ljudi i što se tiče toga, da. Pa sad i mi im predstavimo sva tri plesa, preporučimo im, a oni ipak po nekim svojim afinitetima odluče
koji ples će da pleše uz taj, da kažem, za taj svadbeni ples. Da. Ne, to zna da bude izuzetno korisno. Ja i moja supruga smo se njihali, probali smo, prvo smo probali nešto da naučimo zajedno, probali smo da vežbamo, ali tad, u to vreme ja ne znam da je bilo nešto da, od plesnih škola. Pa nije, da, to si lepo rekao da je to amerikanizacija, bukvalno. Jer... Ne, nije toga bilo ranije uopšte. Sad tu idu i one kako se dimne mašine. Vatrometi sve. Da. I onda se čak rade i koreografije sa ovima koji snimaju, pa on u nekom trenutku treba da je podigne, pa krene vatromet jutro, pa sve. To malo ljudi i preteraju, iskreno, šta sam ja sve video, ali... Ne malo, ali ajde. Pa pazi, samo kreneš da pogledaš ove... slike 18. rođenja, pa to je, znači... Da. Ja mislim da se više uloži par u to nego u svadbu. Da, u svadbu, da, izgleda, da. Katastrofa. Pa dobro, oni konkretno nas čak dođu onako sa nekim konkretnim zahtevima i što je super, mislim, tu već mora koreografija, jer za to vođenje i praćenje, što oni misle da je prosto, to je najteže. To je čak da. Je lakše koreografija od 2 ili 3 minuta i lakše naučiti za neko vreme kad radimo s njima, nego da ih mi naučimo i vodite, pratite jedni druge, to je već onako. A nema šanse, za to im treba već neka... Mnogo veći fon časova ovdje, 10-15 časova gde oni hoće da nauče nešto. Dobro, kad se sprema rođendanska žurka? Pa bit će 2. decembra. Jel mogu da kažem gde ili da to stavim da se izreklamiramo na društvenim mrežama? Da, možete da kažete gde. Znači, 2. decembra u Vili F. Znači, nije Kafić F, mislim da se trenutno renovira, da nije u funkciji, nego Vila F. To je u ovom prolazu tu kod Kvinsa, pa dole, da kažem, u onom... Ne mogu da kažem, sala za ručavanje, lobby, tako. Tako da će tu da bude, znači, 2. decembra sa početkom negde od 7 sati, trajaće... verovatno do 12. Znači, ujedno da može da dođe ko hoće. Ne mora, znači, ima nikakva prethodna iskustva sa plesom, može da dođe da pogleda, da popije, da se druži. I tu će da budu, znači, bit ćemo mi tu iz Zaječara, bit će naša, evo da spomenemo i njih, Eduk Korak, naša prijateljska, da kažemo, plesna škola. Da, mi držimo časove i u Boru, da spomenemo iz, i to. Iz Bora bit će naši, da kažemo, isto plesna ekipa iz Niša, sad, ne znam, vidit ćemo iz Beograda, Novog Sada, već ko bude imao vremena. Znači, pre svega je ono druženje, ali ima i taj povod da nam je rođena. Ove godine smo doduše malo zakasnili, nam je rođena, znači, 22. i 23. oktobar. Međutim, i uvek ga tada i slavimo, međutim, ove godine smo baš tad imali upis i onda smo se fokusirali u reklamiranju tog novog upisa, u držanju tih nekih promo časova u srednjoj školi i na nekim drugim mestima. Tako da smo pomerili, evo, za 2. decembar, tako da... Pozivam sve slušalce i gledalce da dođu i da vide kako to izgleda. I možda ono što si rekao malo pre, nekako neki poziv da ljudi probaju, nebitno da li ples ili nešto novo, da izađu iz tog okvira, ono, nečeg poznatog. Iz zone komfora. Iz te zone komfora i da jednostavno... neće ništa da im se desi, neće da im padne kruna sa glave. Mislim, jednostavno da budu ljudi otvoreni, jer može toliko toga dobrog da izađe iz toga. Mislim, samo kad imaš taj stav, ne znam, hajde da probam, pa da vidim. Da ne osuđujemo unapred nešto, nego da vidimo i da probamo. Čak i neko ko ne zna uopšte nikakve korake, uvek će da bude neko spreman na toj plesnoj večeri da s tobom celu pesmu igra neki basic i da ti kaže, ovo je nešto osnovno, sada znaš i bukvalno da te to u trenutku malo uputi ako već vidi volju kod tebe da hoćeš to da probaš. Što tako i mi da radim, to nije problem. A 2. decembar, koji je to dan? Pa subota. Uvek tako, da kažem, gađemo da bude vikend, da ljudima više odgovara. Ništa, evo i ja da pozovem ljude. Pa tebe očekujemo svakako. Vila F u subotu 2. decembra. Tako je. Rođendanska žurka, 3. rođendan. A koliko je do sada, ili imate tu evidenciju, koliko je do sada ljudi prošlo kroz vašu? Pa dosta. Dosta. Pa da. Dosta njih je i ostalo generalno, ali dosta je... Neko je bio sprečen, neko zbog privatnih obaveza, ne sad da ne želi kao jednostavno da je izgubio volju, neko je eto, jednostavno dobro, morao. Dosta je njih je otišlo i na faksu. Tako je, mlađi, pa su tamo nastavili već. Jest.
Ali imamo uvijek i grupu ljudi koja, eto, kao što je Milena rekao, iz privatnih obaveza ne može da posećuje same časove plesa, ali prati kada organizujemo žurke da. I onda dođe na plesnu žurku zato što zna da pleše, dostigao je neki nivo, nije se usavršavao, ali svakako stvarno može tu da se pronađe. Pa možda, da. Možda i 60-70 ljudi. Tako, ima nas. Nismo brojali, ali za Zaječar je to... Pa dobro, da, ne znam sad koji je tačan broj, ako uračunamo i ove iz Bora kojima smo mi instruktori i te neke ljude koji su bili baš na početku pa nisu sa nama nekih godinu i nešto, ne znam, ali ja bih rekao i možda i više od toga, do 100 ljudi da kažemo, koji su tu prošli i sad neki su bili na par časova, neki su bili par meseci, ali da, vrlo je bitno što ti ljudi kad napuste plesnu školu, iz opravdanih razloga, vraćaju se, znači, na tim plesnim žurkama ili da kažem šire tu neku priču. Evo da spomenem drugaricu Mariju i da je pozdravim. Da, jeste. Ovim putem. Ona je turizmolog, radi već 2 sezone uzastopce na Tasusu i ona konstantno tamo traži plesne žurke, igra kizombu, tango, bačatu i konstantno izbacuje storije, tako da i, ono, mislim, no. Nije ona jedina, ima i drugih ljudi koji su otišli na studiju u Niš, pa onda tamo sarađuju sa nekim niškim plesnim školama. I jednostavno ne izlaze iz te priče kad izađu iz naše plesne škole, to hoću da kažem. Mi smo i moskošna daska. Skromno, samo imali smo čak i, sećate se, Magdalene, koja onako, mislim, devojčica je multitalentovana, tako da nije ni ona znala više na koliko strana, pošto da. Čega se sve uhvati, yes. Ona je... Ona je 7. razred cura koja ide tako dosta stvari, i komponovanje, i pevanje, yes. I fantastično je i plesala, čak i sa ovim što smo ga spomenuli malo pre, Barnijem, koji je ono najbolji, jedan od najboljih bačata instruktora i plesača u Evropi. On je vodio neke stvari koje mi apsolutno njoj nikad nismo pokazivali, ona tako bez da, problema da ispratila sve. Tako da smo dobili digresiju, wow, bravo, da. Trebate da radite sa ovim detetom, ono, tako da imamo da. I dosta talentovanih ljudi u školi. A što da ne da možda napravite festival i na Tasusu jednog dana? Možda. Pa dobro, možemo, da. Sad su popularni ti festivali, evo naša tu isto da kažemo prijateljska plesna škola, pravi rafting festival na proleće sljedeće godine i eto oni tako spajaju te neke popularne stvari da kažemo u turističkom smislu sa plesom pa onda da privuku ljude obostrano i ko voli da vidi nešto i da prođe i ko voli ples. Tako da je to sad uzelo dosta maha da se po tim generalno letovalištima, morima, ali eto i tim nekim našim destinacijama organizuju da kažemo tematski festivali pa ples. Pa kao i u Srbiji, ono što si pričao o festivalima, baš je velika ekspanzija s obzirom na to koliko je Srbija mala zemlja. Sad, ove godine sam ja bila u Novom Sadu na festivalu gde je bilo dosta ljudi sa strane cele Evrope i onako baš je uzelo maha. A koliko, koje su cene tih međunarodnih festivala? Jel to idem... Ide. Su neke veće cene? Ide. Od 50 do nekih 150-200 eura, pošto Rovinj traje 2 nedelje, to već ide i do 400-500 eura, samo karta. Da, samo karta, tu bukvalno znači imate ulaz na festival i instruktore. Znači hrana, smešta i put, sve je to isto dodatan trošak. Znači, otprilike jedno letovanje. Dosta skup sport. Ples je gen, to sam sad htjela da kažem. Dosta skup sport. Yes. Nekako mi gledamo kad idemo da spojimo nekako, da bude letovanje, druženje, festival i da naučimo nešto novo, pa i da obiđemo, da upoznamo taj grad, tako da mi tu nekako gledamo sve, da spojimo zajedno, da bude ono, sve u jednom. Ja, htio sam da vam kažem da vam je ta posebno zapadna strana onako interesantna skroz što se tiče toga, ima taj neki, ajde da kažemo, ruralni, nije još uvijek izgrađeno i onako bi bilo interesantno tamo nešto. Mislim da nešto. I tamo nema festivala, tako da je dobra ideja. To ćemo s Marije Marijom, tamo, vi ste tu. Da. S Marijom sljedeće letnje sezone. To je to. Još jednom, utorak i četvrtak od 18 do 20. Da, Gym Extreme. Gym Extreme. Početna grupa. Mi kasnije imamo časove sa naprednijom grupom. Dobro, da. Ovo je za početnike. Da. Dobro. Rođendan 2. decembra. Tako je. Dobro, sve smo rekli. Sljedeći festival je u avgustu. Jeste. Da. Tako. Znači, pozivamo sve koji su zainteresovani da se osmele i da vam se jave i da dođu na ples.
Šta vam kažem, hvala vam što ste izdvojili vreme, lepo smo se ispričali, mada bi mogli još da pričamo onako. Tek smo se otvorili u priči, ali ja mislim da će biti prilike da ponovo sednemo da pričamo, pa što da ne, ako možda festival bude na Romulijani, da možda se dogovorimo i da napravimo jednu epizodu podcasta na Romulijani u toku trajanja festivala, bilo bi interesantno. Bilo bi. Hvala vam još jednom. Hvala tebi. Hvala tebi na pozivu. A mi se, dragi slušalci i gledalci, vidimo sljedećeg ponedjeljka.